bilo mi je mučno. Bilo mi je mučno da budem na Grand Slamu, što je neverovatno. I onda sam rekao, ne, jednostavno ti moraš da prekineš sve ovo. Nekoliko puta u ovom podcastu bilo je ljudi koji su rekli da završavaju karijeru, da se opraštaju od karijere. Imali smo jedan slučaj gde je čovek, zbog onoga što je rekao u podcastu, morao se raziđe sa klubom. Takve su stvari. Ali sada sa sledećim gostom pričamo o tome kako nastavlja karijeru. Kad sam pričao sa Filipom Krajinovićem više puta ove godine, on mi je rekao, Aco, doći ću, hoću da dođem, ali ja ne znam šta ti kažem. Da li igram, da li nastavljam, dižem ruke i tako dalje. I evo, Filip je pre nekoliko dana Filip je objavio na Instagramu da se raduješ sledeće godine i sledeće sezone. Tako, hvala ti što si došao, dobrodošao. Prvo, hvala tebi što si me pozvao i čast mi je da budem ovde sa tobom, da pričamo o svemu. Da, nisam ni ja bio iskreno znao šta ću i kako ću, obzirom da sam u junu odlučio da na neko vreme ostavim reket, jer nisam bio zadovoljan kako sam trenirao, kako sam se ponašao. Izgubio sam tu neku želju za takmičenjem, za putovanjem i te neke stvari, a na tom nivou u kojem sam ja igrao, to moraš da imaš 100% da bih pratio taj tempo. I onda sam, u početku sam mislio da stvarno neću više igrati, jer sam imao dosta lošu sezonu. Na početku baš sam loše igrao i onda sam rekao, nije više ovo za mene i ja to ne želim. I onda sam ostavio reket na nekih 5-6 meseci, 5 meseci uopšte nisam igrao. I onda sam se uželeo. Moram da priznam da sam se stvarno uželeo tog adrenalina i mečeva i drugara na kraju dana i nekako celu tu atmosferu mnogo mi je falilo i počeo sam da treniram. Počeo sam da treniram pre 2 meseca, da se spremam za sledeću sezonu. Faktički počinjemo iz početka. Izgubio sam rang, neću moći da igram velike turnire, moću da krenem sa manjim challengerima, kao pre 10 godina kad sam krenuo sa challengerima, uraću opet, ali nekako mislim da to mogu, obzirom da sam dugo sam bio među prvih, da kažem, 30-40 na svetu, mislim da imam kvalitet i verujem da uz dobar rad mogu da se vratim. Koji je bio trenutak kada si odlučio, moram da pravim pauzu? Da li se sećaš? Prethodni meč si odigrao, mislim, u maju, na Roland Garrosu da je to bio prethodni meč, protiv Tiafoea. Kad si ti rekao, dosta je, da li je to bilo već početkom godine si razmišljao o tome, ti si igrao nekoliko turnira, čak si imao i neke preokrete u nekim mečevima, dobijao si, nisu to sad bili igrači, ne znam, iz top 10, ali bilo tu dobrih igrača. Bilo je više poraza nego pobeda, ali bilo je tu tragova neke dobre igre. Da li se sećaš, to je to, gotovo, nervozan sam, hoću da prestanem, ne znam šta ću? Pa da, od samog početka godine izgubio sam od Runea Australian Open prvo kolo i nekako sam osjećao da nisam dao sve od sebe, nezadovoljan sam igrom, nezadovoljan sam ponašanjem, nekako osjećao sam se, da li je to možda kraj moje karijere, ne osjećam se dobro na terenu, onda uhvatim sebe da gledam na sat koliko ću da trenam, da li ću da trenam sat i po, gledam da li je prošlo tih sat i po i nekako nisam se lepo osjećao. Onda sam išao na turnir i sve mi je bilo gore i gore. I onda sam otišao u Miami da igram turnir i jednostavno nisam odigrao turnir. Vratio sam se kući jer jednostavno nisam imao želju da igram taj turnir. Otišao sam na Roland Garros. Posle toga, među vremena sam igrao nekoliko Mastersa, nisam igrao dobar tenis, ali da kažem da nisam ni trenirao kako treba. I otišao sam na Roland Garros, došao sam na Roland Garros i nekako bilo mi je mučno. Bilo mi je mučno da budem na Grand Slamu, što je neverovatno. I onda sam rekao, ne, jednostavno ti moraš da prekineš sve ovo, jer jednostavno ti na pola ne možeš da radiš, ne možeš da budeš na tom nivou, a da idem s turnira na turnir, da gubim i to sve, nije bilo smisla. I onda sam rekao, ili ćeš sad da završiš i da uzmeš neko vreme da vidiš šta ti hoćeš u životu, ili više nećeš igrati. Tako da sam, srećan sam što sam doneo tu odluku. Mislim da je to prava odluka, jer se sad vidim da
jednostavno ja to želim, ja to hoću, želim da se vratim i mislim da ću drugačije sada gledam na tenis. Pre nego što te pitam sledeće pitanje, naravno zahvalnost Mercury X tipu, našem dugogodišnjem, sad već mogu kažem višegodišnjem partneru, zahvalnost Vernjanu, molim vas probajte kapsule Vernjano i naravno zahvalnost Biku. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. I zahvalnost mojim prijateljima. Ovo sad sam krenuo, užase, kao one emisije na televizijama. Hvala, doksa moja, tačan kao doksa. Filipe, hteo sam da te pitam, da li si tada razgovarao sa nekim ili je to bilo isključivo razgovor sa samim sobom? Razgovor sa samim sobom, jer obzirom da je jako teško da razgovoriš sa tim stvarima, sa nekim drugim, jer niko te neće to podržati. Ne, misliš da neće? Pa retko ko će te podržati da u 31. godini završiš karijeru ili napraviš takve neke promene, zato što svi smatraju da sam veliki talenat i da jednostavno nisam sve rekao u tenisu, se slažem da nisam sve rekao i da mislim da mogu još mnogo toga, tako da nisam tu imao neku podršku drugih ljudi da mogu da pričam o tome, tako da sam nekako odlučio sam i stojim pri tome. Mislim da je to, opet ponavljam, mislim da je to neka dobra odluka. Naravno, pričao sam puno i sa porodicom koja isto nije bila presrećna sa tim, ali s druge strane su me podržali jer njima je najbitnije da sam ja srećan i da radim ono što ja hoću. Kako su reagovali ljudi oko tebe kada si rekao da uzimaš pauzu i da nisi siguran kako će gledati pored porodice? Pa svima je bilo šok. Obzirom da sam ja igrao, nisam puno pričao o tome i samo sam prekinuo. Ja sam prekinuo kad sam bio 90. na svetu. Nisam prekinuo kad sam bio 400, 500 ili ne znam šta. Ja sam generalno bio koliko toliko na rang listi, tako da svima je bilo šokantno, zato što niko nije očekivao da ću to tako da presečem. Ali opet kažem, nisam puno slušao to šta mi se govori, nego jednostavno sam odlučio i to je to. Mislim da, ali se slažem mislim da je rano za takvu neku odluku. Kako je izgledao dan posle tvoje odluke kad si sam sebi rekao, to je to, uzimam pauzu? Čudno. A isto tako, ne mogu da kažem da sam bio skroz zadovoljan, kažem, tom sad odlukom. U tom momentu jesam, ali uvek me nešto kopkalo. Moraš da se vratiš, radiš ovo, još ovo, nikako nisam spavao mirno. Kažem da sam bio onako, ja sam završio, sad sam stvarno miran i to. Ne, nisam bio miran i znao sam nekako da ću da se vratim i ono sam, umeđu vremenu sam želeo da radim neke stvari koje nikad nisam radio. Bio sam sa društvom, malo sam putovao sa društvom, bio letovanje, jer to nisam imao zadnjih 15 godina i onda sam nekako to sve proživeo i video i shvatio da jednostavno to je sve super, ali ipak je lepše kada si na terenu i kada radiš ono što stvarno voliš, a to je tenis. Kada se onda dogodio taj trenutak da si odlučio, vreme je da se vratim, vreme je da krenem opet? Pa to je kraj leta. Kraj leta sam seo sa svojom porodicom i onda sam rekao da jednostavno uzet ću još 2 meseca do 1. oktobra ću da živim normalan život, da živim kao svi ostali. I onda od 1. oktobra sam napravio plan da krenem sa pripremama i da budem spreman za sledeću sezonu. Smatram da imam dosta vremena, obzirom da mi turniri počinju tek u januaru. 1. oktobar je bio neko vreme koje je bilo idealno da se vratim i iskreno sam se radovao tom 1. oktobru, zato što nekako u međuvremenu je bilo i dosadno, ne mogu da kažem. Svi ljudi nešto rade, nečim se bave, i ja sam navikao nekako da imam obaveze na dnevnom nivou, a sad odjednom ja nemam ni jednu obavezu. Ustanem ujutru i onda zoveš ovoga, ali svi neko ili imaju porodicu ili moraju da rade i onda mi je bilo malo i dosadno. Tako da sam čekao taj 1. oktobar da krenem sa trening, da krenem sa obavezama i kako sam to krenuo sve da radim, mnogo lepše spavam sad. Da li si gledao mečeve umeđu vremenu i da li ti je neki meč ili neki tekst ili nešto što si video bila iskra da ti počneš da razmišljaš na taj način, na ovu stranu? Pa pratio sam mečeve, pratio sam Grand Slamove, pratio sam te velike turnire, jer sam želeo da budem u toku, da znam šta i kako. Pa iskreno nisam sad nešto se tu puno fokusirao na druge ljude. Nisam, nego sam želeo sam samo da vidim koji je to nivo tenisa,
da vidim ko se probija, koji taj klinac koji dolazi, kako se razvija tenis. To mi je bilo jako bitno da znam šta me čeka kada se budem vratio, jer jednostavno tenis mnogo napreduje. Mnogo napreduje, sve je brži i brži, tako da sam samo želeo da vidim ko je taj s kojim će imati problema sledeće godine. Ili ko će imati problema s tobom. Ili ko će imati problema sa mnom, tačno. Da li se sećaš tog 1. oktobra i dolaska na teren, jesi spavao veče pre toga i kako izgleda taj trening? Pa izgleda je dosta čudno, zato što mi bilo, baš sam imao veliku pauzu i prvi dodir s reketom je bio onako poprilično zanimljiv. Bio sam mnogo uzbuđen i na svu sreću tenis je i dalje u mojim rukama, osjećam se dobro na terenu, fizički sam jedino mnogo pao jer sam, da budem iskren, se mnogo ugojio među vremenu. Krenuo sam pripreme sa 92 kila, evo sad sam se vratio u normalu, ali mi je bilo čudno jer sam se onako malo sporije kretao, ali to je sve normalno, obzirom da 4-5 meseci nisam ušao u teretanu, jer, mislim, generalno ja nisam neki ljubitelj puno teretane, ali sam, da, baš mi bilo čudno, ali isto tako i jako drago. Da li si odmah krenuo sa trenerom ili si krenuo sam da radiš taj 1. oktobar? Početak sam sam radio, imao sam te neke mlađe nadolazeće klince koji su trenirali sa mnom i onda sam, čuo sam se s Viktorom, dobio sam poziv da treniram u novembru sa Davis Cup timom, što mi jako puno pomoglo da igram sa njima i da treniram i da me oni malo ubrzaju. I onda sam među vremenu dogovorio sa Bozoljcem, Ilija Bozoljac mi trenutno pomaže i sada s njim radim i eto, kažem, sve ide kako treba. Ta saradnja sa Ilijom Bozoljcem može da bude prilično interesantna, zato što je on osetio nekako strast prema toj ulozi trenera. Bio je ovde, pričao je i baš mi se čini da nekako sa to nekom voljom, energijom ulazi u to, a osim toga on je stvarno bio, mislim, vrhunski, bio jako dobar teniser. Ilija je velika legenda, ja ga jako puno volim i mi se dugo godina već družimo. Ja sam mlađi, ali sam se nekako brzo priključio tom Davis Cupu pre 15 godina kad je on bio tu. On je izuzetno pozitivan. Izuzetno je pozitivan i to mi trenutno jako prija. Mnogo je pozitivan, mnogo je naučio. On je već, ne znam, 6-7 godina, 7-8 godina već je teniski trener, mnogo je naučio i mnogo može da mi pomogne. Tako da mi je drago što je prihvatio poziv i drago mi je što želi da mi pomogne sada kada je generalno dosta teško, obzirom da krećemo od nule, da je prihvatio poziv da radimo i ja verujem da ćemo zajedničkim snagama da napravimo dobar rezultat. Ima neke stvari ima neke stvari u tenisu gde može puno da mi pomogne, a to je servis definitivno, gde sam ja u karijeri imao problem sa servisom, a mi znamo da je Ilija Bozoljac jedan od najboljih servera na svetu ikada i najbrži. Čak možda bi i on i trebao da drži rekord. Nisam sad siguran šta se to desilo u Engleskoj pre 100 godina, ali verujem da mi tu može dosta pomoći, pa ćemo da vidimo. U jednom od intervjua si rekao kako je bitno da imaš dobar odnos sa trenerom i što se tiče terena, ali i van terena. Sada Ilija je jako zanimljiv, ima neverovatnu energiju, dečko je baš onako interesantan. Kako izgleda to na terenu i van terena? Da li ima nekih anegdota? Olga Danilović je pričala da kada je ona radila s njim da je to bilo suza od smeha. On jeste jedan jako duhoviti, pozitivan dečko, čekaj, vrati me, šta si me pitao za... Kako ti izgleda? Da li ima nekih situacija gde je ono... Da, pitaš to. Pa vidi, meni je mnogo bitno da imam dobar odnos van terena, jer ti sa tim terenom provodiš više nego što si sa porodicom i sa svojim najbližima. Tako da je jako bitno da imate taj odnos van terena dobar. U suprotnom, ako te trener nervira van terena, ti faktički ne možeš ni da putuješ sa njim. Tako da je jako tu dobro napraviti balans i imati nekoga s kojim možeš i da odeš uveče na večeru i možeš sa njim da pričaš o svemu i da imate i šale i da svašta nešto radite zajedno. Tako da Ilija je idealan za to, jer ti
jer meni sad u tenisu ne možeš puno nešto da mi nešto naučiš ili, mislim, obzirom da već sam dugo tu i da možeš samo neke male nijanse, a bitna je ta neka atmosfera, bitna je ta pozitiva i a mislim, Ilija je stvarno za to savršen. Da li prijateljstvo neki put može da smeta u tom nekom profesionalnom odnosu? Pa sigurno da može. Sigurno da može, da neka strana može malo da se naljuti, jer ipak ulazite u neki biznis zajedno, a tu uvek škakljivo. Ali to na početku treba sve da se razgraniči, prijateljstvo je jedno, posao je drugo i mislim da uz razumevanje neko uvek može da se napravi balans. Nisi zakasnio ni na jedan trening do sada? A ne, ja na primjer sam tu mnogo profesionalan. Ja nikad ne kasnim. Stvarno? Da, nikad neće čuti da ja kasnim. I imam svoje neke druge bubice. Ali što se tiče treninga, kada dođem na trening, kad se trenira i kada se kaže koje je vreme i to sve, tu nema šanse da zakasnim i jako ne volim da neko drugi kasni. To vidi, bukvalno sam spreman da ga ubijem. Ne znam, stvarno ne volim. Neko kad se dogovorimo, brate mili, daj, mora tako da bude. Tako da što toga tiče sam jako lagan. Ne znam zašto se smete vi tamo. Topo se punje, se neko upoznao osobu. Ne znam, stvarno mislim, čemu to? Igor i Dragan ovde su, pa to je na moj račun, da znaš. Da, ako. To je na moj račun. A da li hoćeš da kažeš koje su to bubice, tvoje, te neke druge? Bubice su, nisam neki ljubitelj da igram puno turnira. Da kažeš za sport, ne volim da igram puno turnira. Uvijek sam imao nekako, obično kada, na primjer, ti godišnje moraš da odigraš između, recimo, 23, 26, 27 turnira, moj prosek je bio 18, na primjer. Onda sam ljubitelj nešto previše da budem u teretani. Ok, mogu da izdržim sat i po vremena, sve preko nekako hvata me velika nervoza. Tih sat i po ću ti sve da odradim što treba, a onda s druge strane sve preko toga bude mi napravo. Tako da su to neke bubice koje ja imam. Ali ne ti ja sad tu nešto da sam bezobrazan ili to, ali jednostavno neko radi sa mnom, zna tačno kakve situacije. Hrana? Pa tu sam okej. Srećom, nisam gurman i ne tražim organizam puno da jedem, niti, da kažem, pošto ne jedem sranja puno. Tako da što se tiče hrane sam solidan, nemam taj problem. Čekaj, iz Sombora dolaziš, nisi gurman, da, kako to? Da, nisam gurman, neverovatno. Sreća moja da nisam gurman. Ali sam sad umeđu vremenu, kažem ti, ugojio sam se, obično ja držim između 82 i 84 kile kad je sezona i to sve, i kada treniram, a sad sam na leto imao 92. Imao si 92, ali si često na leto uzimao si reket, ali drugi reket, mislim pravi fizički reket, da ne misli neko sada da je figurativno. Uzimao si drugi reket i gde je, dragi gledaoci, slušaoci, gde je bio pritisak na Fiću? Na padel terenima. Pojavim se ja i sad njemu, kad me vidi onako, zna šta ću da ga pitam i ja ga više ni ne pitam. Ali dovoljno, samo da ga vidim i on kaže, samo čućemo sve, rešit ćemo i tako dalje. Bio si na padelu, igrao si padel, često sam te viđao na padelu i sloviš za jednog od najboljih igrača padela. Ali ne mogu da kažem da si najbolji. Sad, šta ćeš ti, pazi, ovo će gledati Lazar Marković, Filip Marković, gledaće Kuzmanović, gledaće Vidić će gledati, gledaće Gordan Petrić, gledaće, boga mi ima tu... Svi su oni dobili po ušima. Stvarno? Ali ne mogu kažem, Marković je moj partner. Filip Marković je moj partner i ja smem da kažem da smo on i ja ovako bezobrazno ću sad da kažem, možda i najbolji tim u Srbiji. Pa čekaj, kako najbolji tim kad ste izgubili finale? Jeste izgubili i srce me boli zbog toga, ali jednostavno i najboljima se to dešava, tako da, da, to mi je bio spas. Bros, padel, jako smo se lepo družili, često sam odlazio tamo, jedna jako kvalitetna ekipa i svaka im čast na tome što su napravili. Bilo je mnogo padela, mnogo opklada, ali srećom dobro sam prolazio. A s Ducim Lajovićem šta je bilo? Duci je meni pre jedno možda 6
6 godina, sigurno, 7, rekao, veruj mi, igram jedan sport, zove se padel, mi u Španiji, pošto on trenira u Španiji, veruj mi, to je budućnost, on je rekao, nemoj se smaraš, svaki put me on uvati s nekim svojim novinama, a ja rekao, nemoj samo da me davi s tim sportom, skloni se. I ne, i veruj mi, padel, i eto, na kraju, ja sad njega smaram. On je bio, jedan od najboljih, to je bio najbolji u to vreme, zato što jednostavno on je prvi to otkrio, igrao vamo tamo, ali pošto on sad se bavio tenisom, ja se bavio padelom, tako da verujem da sam ga sad možda i preskočio. Ko je među igračima i imenima koje smo pomenuli dobar igrač padela? Ko teško gubi? Pa možda prepostaviš ko ne voli da gubi jako. Evo, imaš jedan pokušaj. Od ovih imena koje smo naveli? Tačno. Nemanja Vidić. Nemanja ne voli da izgubi. Igrali smo često. Ne mogu kažem, dobio me nekoliko puta. Da li me dobio sam se? Možda me dobije. Ajde da kažem da me dobije, malo da ga pohvalim. Ali ne voli da gubi. Ali jako lepo naučio. I ima, stvarno ima osjećaja. Ali čim krene da gubi, onda samo vidiš tišina i nema više razgovora. Nema više prijateljstva. Ali onda posle bude sve super, posle sednemo, pričamo o svemu i da kažem, on je jedan od mojih idola i svaka mu čast i na karijeri i na ponašanju, stvarno je jedan primer sportiste i mislim da svi mi sportiste treba se ugledamo od njega, svaka mu čast. Kako reaguje Lazar Marković? Pa on je naučio lepo isto da igra. Igra prljavo, ima te neke svoje fazone, igra dosta često i on, krišom igra dosta često i naučio je stvarno. Sad nisam igrao protiv njega, jer nismo se nekako uklopili, jer on je vamo u Turskoj, pa onda nikako da se uklopimo, ali smo igrali smo stoni tenis, gde se on hvalio da je ubedljivo najbolji, jer igra jako puno stoni, on je ludak za stoni tenisom. I onda smo, kako se zove, se dogovorili da igramo i prvih par stvarno jeste me dobio. I onda sam ja rekao, dođi sutra, igramo opet i onda je dobio po ušima i sad više ne može da me pobedi. A da li provocira? Provocira jako. Znaš, se njima nikad ne znaš koji je rezultat. Uvek ti nešto te zbuni, pošto generalno mi teniseri smo onako, kažeš, pošteni i uvek sve kako treba. Ali tu kad je nec, nema tu sorry, mi navikli izvini nec ili pogodiš nešto pa kažeš izvini kod njih, kod fudbalera ne postoji to. Tako da, a znam da Kuzmanović, kad mu kažeš sorry, šta bre sorry, ne postoji sorry, nemoj da im govoriš sorry. On je baš temperamentan i mnogo zanimljiv. Da, gledao sam nekoliko mečeva i stvarno je mnogo zabavno. Da, Lazar proziva. Ne, Lazar baš proziva, konstantno proziva. Stalno ti ubaci nešto, pojma nemaš, vidio ovo, ali to bude slatko. Baš bude lepo druženje, stvarno su sjajni momci, stvarno je, baš mi je čast i privilegija da sam ih upoznao i da smo, eto, tako družimo. Koji je sledeći sada plan, reci mi, znači mi ovo snimamo, sad ovaj razgovor bi trebalo da ide za 2-3 dana. Koji je sada sledeći tvoj plan? Dokle si ovde? Gde ideš onda? Koji je prvi turnir? Ovde sam do sigurno sredine januara. Ovde ću da završim pripreme i onda prvi turnir će mi verovatno biti neki challenger u Evropi. Sad još tačno nemam adekvatan plan, ne znam tačno precizno koji ću prvi turnir da igram, jer malo sad slušam telo. Sada mi je vreme da se jako dobro spremim. Sad hoću maksimalno dobro da se spremim, jer sad je ovaj period gde se napunim skroz da bih mogao izdržati, da kažeš, narednih par godina. I onda posle ti samo naravno državaš to i radiš konstantno, ali sad je period da bukvalno se malo i ojačam i radim neke stvari koje su mi potrebne, a sad je vreme za to jer nema turnira i nemam sad neki pritisak, moram da krenem 15. januara, zato što ne igram Australiju, jer obično ti uvek tempiraš formu za Australiju, pa imaš uskraćen si sa vremenom. Ja nisam uskraćen sad, imam svo vreme ovog sveta, hoću maksimalno se spremim, tako da, ali neka prognoza je da ću krenuti sredinom januara, to će biti neki challengeri po Evropi, verovatno odmah neke ću igrati jače, da vidim gde sam i šta sam i vidjet ćemo. Nekako očekujem da drugi deo sezone će mi biti onaj pravi. Znači, prvi deo sezone će verovatno biti
Pretpostavljam, mislim, ne znam, a nadam se da neće, više ću gubiti, tražit ću svoju igru, tako dalje, a verujem da drugi deo sezone će doći, da će se to sve posložiti i da će doći sve na svoje. Dve stvari me interesuju. S obzirom da ćeš sada krenuti od tog nivoa nekog ispod, kako će tebi biti sada da ti odlaziš na turnir na kojem, ne znam, slačionica maltene Napolju, a ti igrao Grand Slamove. Odeš na turnir u minusu. Da. Na primer, ili kako će ti biti da sad igraš sa nekim ko, ne znam, ne razumiš, shvataš me, znači ti si bio na visokom vrhunskom nivou, sad ti treba se vratiš 2 koraka nazad, kako misliš da ćeš tu reagovati, da li misliš da će tu biti problem? Pa, znaš kako, spreman sam na to. Znam da će to biti velika prepreka i znam da se s tim moram izboriti ako želim da nastavim da igram i ako želim da se vratim u neku formu i da vratim rang listu. Jednostavno, to je sad, trenutno sam u toj fazi, trenutno je to neka realnost, sad tu glava će biti ključ. Glava će biti potpuno ključ, gde ću morati sa tim nekim mlađim igračem koji su mnogo motivisani, koji tek se sad probijaju, koji su željni i tako dalje, da se borim sa njima, ali jednostavno nemaš izbora, ja nemam izbora, ne mogu da preskočim to, moram da krenem sa tim. Ja imam sreću što sam iskusan, znam tačno šta sve moram da uradim, tako da morat će biti velika želja. Sad ja trenutno ne mogu kažem ništa, ja to sad trenutno sve želim i hoću, ali jednostavno kad dođe ta situacija vidjet ćemo šta i kako, ali ja verujem da ću to nekako da prebrodim i da se vratim na ATP što je brže moguće, jer ja ne vidim sebe iskreno, ne vidim sebe da se puno tamo zadržavam. Ja ako vidim da, ne daj Bože, sam se mnogo zadržao tamo, prolazi 1 godina, 2 godina i moj nivo ne raste, igram Challenger i to, meni to apsolutno nije zanimljivo i neću biti tu. To kada si rekao da će biti motivisani, ti shvataš da će tim igračima verovatno najveći skalp biti ako budu mogli da te dobiju nekada 26. igrač na svetu, član Davis Cup reprezentacije Srbije, ne znam, tu kao igrače iz top 10, tu kao igrače koji su sada među top 10 i tako dalje, ti shvataš da će oni imati, daj bolje, pričat će se više da sam dobio njega nego da sam osvojio turnir. Pa to je sigurno, pa to kao i ja kad sam se probio, kad sam onda dobio te sve neke koji su bili top 10 i to uvek ti je veća motivacija i želja da njih skineš, tako da će njima biti, ali dobro, ajde da vidimo, da li će moći. Ali nekako možda može da bude prednost u tome što si ti, Filipe, možda, sad ti mene ispravi, molim te, ti znaš da ja nisam ni toliko u tenisu, ali fan sam, navijač, da si možda svoj najbolji tenis igrao pre 1, 2 ili 3, znači nije tako mnogo vremena prošlo od tada. Pa evo, nije. Ja evo prošle godine, na primjer, sam igrao finale Queensa. Finale Queensa sam igrao prošle godine, dobio sam Čilića, dobio sam mnogo dobre i jake igrače. Finale Queens ti je 500, jedan od najprestižnijih turnira na svetu, jedan od najjačih na svetu turnira na travi. Mučio sam se prošle godine sa Alcarazom, imao sam set lopte, serioza set, Alcaraz koji je prvi na svetu, drugi na svetu, tako da do prošle godine sam se ja klao sa mnogo jakim, čak sam i mislim dobio neke top 10 prošle godine, ali nisam sad tačno siguran, tako da nije to dug period, ali jednostavno, znaš kako, stvarno tenis napreduje. Napreduje tenis i samo sam tu malo, znaš, sve brže se igra, tereni su sve brži, tako da ja verujem da, kako se zove, da nije to toliko dug period koji sam ja odsustvovao, ali da će biti naporno, bit će sigurno. Kada pričamo o tim pobedama, negde sam gledao, dobio si i Cicipasa, dobio si i Rubljova, dobio si čak jednom u karijeri, mislim i Medvedeva, negde pre nekoliko godina. Znači, Filipe, ti imaš u rukama te igrače koji su i dalje tu. S Alcarazom, mislim da je u 3 seta bio taj meč. Igrao sam prvo 3 seta, a prošle godine sam isto na poen, knap, 7-6, ne sjećam se 6-4, ali tu dobar meč. Da li ti je to motiv? Da li ti možeš i u tome da tražiš neko samopouzdanje? Sigurno da. Željan sam da, prvo što hoću, opet igram sa njima, jer smatram da mogu da igram sa njima i mogao sam onda da igram, tako da nisu mi oni puno bežali, nisam ja od njih gubio nešto glatko, čak sam neki dobio. Tako da to mi je, na primjer, najveća motivacija da se opet stanem na velike terene sa velikim igračima. Zato se i vraćam. U suprotnom ne bi se vraćao sigurno. Hoću, imam tu želju, imam tu motivaciju
nekako verujem da to može opet da se desi. Bogu hvala, tehnika mi je generalno u tenisu ok, ne umaram se puno, što je jako dobro. Igram agresivan tenis, što je isto jako dobro u današnjem tenisu. Tako da imam te neke stvari gde smatram da će mi pomoći da se vratim. Kada si bio sa Davis Cup reprezentacijom sada nedavno, kada ste prebacivali, kada ste igrali, da li si osetio da tu ima udaraca koje ti dalje možeš da izvedeš na tom nivou? Da, apsolutno. Trenirao sam sa njima potpuno egal, da kažem da me niko nije glatko dobijao i tako nešto. I isto tako mi je mnogo značilo da vidim gde sam i šta sam i jednu ruku sam zato i išao. S druge strane sam išao da i malo njima pomognem kao sparing, jer oni vole svi da treniraju sa mnom jer imam čistu loptu, a isto tako sam već 12-13 godina deo tima i uželeo sam se svih njih. Tako da jedino gde je najveći problem je fizika, što je i normalno. Izgubio sam taj prvi korak koji je mnogo bitan, tu neku brzinu, ali to jednostavno sa radom se vraća. Tako da je tu sad da kažeš da će tu biti, da ću tu morati da se motivišem i da nekako tu napredujem, a tenis kao tenis nije ništa bilo strašno. Kada pričaš o tome da vole, jer imaš čistu loptu, ti si svojevremeno trenirao i sa Rogerom Federerom i on je na početku karijere tražio da trenira s tobom. Na početku tvoje karijere. Jeste, imao sam tu čast da trenam s njim kad sam imao već nekih 15 godina, tada bio prvi na svetu, na junior, prvi na ATP-u. Imao sam poziv, mi smo imali istu agenciju, AMG agencija, ja sam bio u akademiji Nika Bolitierija i on je bio u Majamiju i nikad to neću zaboraviti, bio je u Majamiju i tražio je sparinga i pošto sam ja u tom trenutku bio jedan od najboljih juniora sveta, mene su pozvali, poslali mi privatan avion po mene, došao sam u Majami i sećam se dolazim da igram s Federerom i to je tada u to vreme bilo, ne mogu opisati koji osjećaj. I onda u tom trenutku sam ja trebao da potpišem ugovor sa Nikeom i Federer, pitali su Federera šta misli o tom klincu i on je rekao sve najbolje i tad sam dobio jedan od najvećih ugovora juniorskih na svetu sa Nikeom. Znači, Roger pomogao, pogurao. Pa, mislim, njegova reč je bila mnogo jaka u tom trenutku i eto, stvarno je bilo, ne znam, iskustvo i onda sam još tako ostao nekoliko dana i trenirao s njim svaki dan i to je stvarno nešto neverovatno. On deluje kao priličan gospodin i deluje kao čovek, mislim, on je legenda, nema tu šta. Ali mi smo nekako, moram ti reći, mi koji ga ne znamo toliko, mi smo nekako uvek bili, sad ja pričam, ne uzimam, evo ajde ja da pričam u svoje ime. Ja sam molim? U svoje. Evo. Mi volimo Federera. Evo vidiš šta mi radi. Pazi šta pričaš. Da. Ja sam ga nekako uvek doživljavao kao protivnika zbog Novaka, shvataš, zbog naših tenisera i tako dalje. Ja sam ga uvek gledao kao rivala, ja sam ga uvek na taj neki način shvatao kao tamnu stranu tenisa. Ali možeš li nam ti reći kakav je on ovako privatno? Ono što si ga ti doživao. A ja ne mogu ništa kažem loše za njega. Čak sam igrao 4 puta sa njim. Protiv njega sam 4 puta. 2 puta me obrukao, a 2 puta jednom je visio, jednom u Bazelu, u rodnom gradu, sam imao poen da ga dobijem. 3 seta sam nešto jedva izgubio, to mi je žao što ga nisam dobio. I jednom sam igrao u Majamiju, jedan jako dobar meč. Čak sam i serio za set, bio u 4. kolo Majamija. Ali ja ne mogu ništa loše kažem. On je izuzetno kulturan, vaspitan, uvek smo trenirali kad god smo imali prilike, na trenu se ponaša lepo. Ja, ne bi mogu ništa kažem loše. Slažem se za rivalitet Novaka i tako dalje, oni su imali neke nesuglasice, ali to je nekako njihova stvar, njihov neki odnos, mislim da su to posao oni izgladili, ali ja ni za Rafu ne mogu da kažem ništa loše. Izuzetno su to svi kulturni teniseri i ispisali su istoriju tenisa. Svakako poštovanje za sve što su radili. Veliko poštovanje. Svaka čast. Jeste. Mi možda nismo ni svesni koliko je to teško, na primer. Niko nije svestan. I to šta su njih trojica uradili, to je stvarno potpuno nerealno i ja mislim da to, ne znam da smijem da kažem, niko nikad više neće uraditi. Evo, ja mislim u tenisu da to je teško jako.
Naravno, veliko poštovanje za obojicu, a i poštovanje i ljubav za Novaka. Nole. Apsolutno. Apsolutno najbolji teniser svih vremena, da kažem ubedljivo, a nemo kažem ubedljivo, ali ubedljivo, ajde. Kažem, po svim statistikama je najbolji, igrački najbolji. Po meni bi ga stavio možda top 3 najbolja sportista svih vremena. Saglasan, potpuno. Jer to on šta je uradio, u koje vreme i kako, ja mislim da je to sav respekt i ja mislim da ga svi sportisti smatraju jednim od najboljih svih vremena u svim sportovima, ne samo u tenisu. Tenis je već se jasno, a ja bih nekako smeo da kažem da je ovako isto. Kako njega doživljavaju na turu? Kako Novaka gledaju na turu? Ne samo teniseri, već i ostali ljudi. Sudije, ne znam, navijači, protivnici. Kako ga gledaju? Pa dobro, i on ima nekoliko nesuglasica i sa navijačima, i sa sudijama, i ajde kažem, nekim igračima. Ali ima i respekt, mislim, nema tu šta, on je na terenu pokazuje bukvalno sve i ti ne možeš, i ako ga ne voliš, ti moraš da ga jednostavno, da imaš respekt prema njemu i da odeš to poštovanje. Tako da ima jako puno njegovih navijača, gde god se pojavi je, kao što znate, velika faca. Ali isto tako su i Federer i Nadal imali jako puno publike. I kažeš, njih trojica su ti vladari koji privlače publiku. Ovi dalje, klinci, mali, su daleko ispod njih, ali dobro, što je razumljivo. Odakle njima strpljenje da imaju, odakle im strpljenje da toliko vremena i energije posvećuju, na primjer, autogramima, navijačima, novinarima? Njima svako nešto traži, njima niko ništa ne nudi. Pa ne znam šta bi ti tu rekao, da. To ne znam tu sad tačno šta se tu jednostavno dešava i zašto to toliko i zašto nekako, kad pogledaš, svi nekako mu traže neku manu da ga hejtuju i da nešto on uradi što bi oni uzeli zdravo za gotovo, ali jednostavno šta se da, zašto smo iz Srbije, zašto, ili su ljubomorni, ne stvarno. Ti si Novaka dobio na Serbian Openu, ja sam bio na tom meču. Sećam se. Ti si mi čak i dao dres reprezentacije. Jeste. Ima jedna fotografija na internetu samo. Koja je jako ružna. Da. Nevjerovatno sam tu ružan, možda sam i ovako ružan, ali tad sam baš bio kritičan. Da, bio sam ti dao dres, tako je, reprezentacija Srbije. Sećam se ti, rekao da si mi rekao, među prvima si koji nose ovaj dres, jer je bio novi dres za ne znam šta. Jeste, onaj sa belim krstom. Jeste. Da, baš da. Da, to je bila Srbija Open, da, pre, ja ne znam koja je to godina. Svetsko 2010. sigurno. Tačno. Jeste. Da, tako je. Oni su nosili taj dres na tom svetskom, a u proleće igran turnir. Jeste. Srbija Open, da, veliki uspomene imam sa tog turnira. Da, tu mi je Novak bio predao. On je bio nešto bolestan, ne znam sad tačno rezultat koji je bio, ali je bio nešto bolestan, ali ja to... Ti si dobio taj set jedan, ili tako? Ja sam dobio, vodio sam set i onda je on predao, ali ja to uzimam kada sam ga pobedio i to njemu kažem, brate, šta, sad ti nije jasno. Dobio sam ti, šta hoćeš? Ti si, dugo si imao taj... Dugo si imao protiv njega? Onda nisam imao sreći, onda u jednoj godini 2 puta igram sa njim. Onda smo igrali Adria Tour. I to je jako lepo iskustvo. Žao mi što je bio u lošem periodu, što je bila korona i to, ali bilo je predivno. To je jedno od mojih najlepših uspomena u teniskoj karijeri, gde su svi naši došli, gde je bilo prepun dorćol, dobra organizacija, nekako mi baš bilo srce puno. Bilo je nas 8, Dimitrov, Zverev, Novak, baš su svi bili i bilo mnogo lepo. I onda se, jedne godine, to je bilo 2000, možda 21. ili 20. ne sjećam se, gde sam bio u jako dobroj formi i desi mi se da igramo Rim, gust meč i igrali smo Beč, isto nešto gusto. Da li ti posle on rekao, sad sam okrenuo? Pa rekao, ali ja kažem 2-2, brate. Šta, ja sam te dobio Adria i tamo si mi predao, to je 2, ja računam kao 2 i ti ode 2 i to je 2-2. Tako da,
Negde sam pročitao podatak da si ti i dalje u prethodnih 20 godina najmlađi koji je tukao igrača iz top 10. To je taj turnir, taj kad je predao zato što nije hteo da izgubi, verovatno nije mogao da podnese da izgubi. Jel tako? Pa je morao da preda kao bolest. Nisam znao za taj podatak. Da, negde sam našao, baš na ATP turu. Da, moguće, vrlo moguće. Pa neko se zadrži to. Da. Lepo da imam ja neki nešto da ostane iza mog imena, ali da, bilo kažem ti, ali nisam, generalno za top 10 nemam sjajan skor. Mislim da je nešto 20 i nešto 3, 4, 5. Nisam puno dobio, ali kako bi ti rekao sad, neću da se izvlačim i da imam neka opravdanja, ali dosta često kad sam bio u najvećoj formi sam naletao na najbolje odmah u drugom, trećem kolu. Stvarno, sad to ko gleda može slobodno da izvuče moje turnire, da je to bilo neverovatno. Drugo, treće kolo Del Potro, Tsonga sam bio, Berdih, onda ti dođe 4 puta Federer, dođe mi Rafa, stvarno svaki put nekako kad sam imao osjećaj da sam stvarno u vrhunskoj formi i da samo da izbegnem te najjače, da možda mogu nešto da napravim više, ja sam naletao na stvarno, na te koji su jebiga. A jesi, kad vidiš žreb i kad goja, jao, da prevoniš... Bude ti, naravno. Bude ti pakao u glavi. Mislim, pakao, ne želiš, znaš, nije ono, ne znam, budeš nosioc na Grand Slamu, samo imaš neke koje želiš da izbegneš. Jer znaš da su ti baš u formi i da ti mogu da te sad u ovom trenutku pobede i jebiga, to je jednostavno tako. Ali dobro, mislim, ne treba se izvlačiti na to, jednostavno, to je sport i to je tako. Ali opet, neko da mi sad rekao, iskreno budem, neko da mi je rekao na početku karijere, bit ćeš 26. na svetu, ja bi to potpisao. Možda to sad zvuči glupao, možda to zvuči neko. Ja mislim da generalno sam zadovoljan i ponosan sam ono što sam uradio. Da sam mogao bolje, mogu sam. Jako mi je krivo zato što ljudi me nekad vide, niko mi neće reći, bravo, ovo što si uradio. Nego će uvijek da kažu, mogu si bolje, velik si talenat, znaš, nekako to te malo pogađa, zašto niko ne ceni ono što si radio, nego uvijek za mene, bar pričam iz mog ličnog iskustva, uvijek kao, talenat i to je to. Sjećaš kad je prethodni to put bilo, kad ti je neko rekao? Evo sad sednemo ti ja ovde, preko puta dođe neko reći, hajde još malo talenat i nisi faktično ništa uradio. Jeste, pravo si stvarno. Znaš, me nekad vidiš će reći talent koji nije iskoristio svoj potencijal. 26. na svetu. 26. na svetu i to je, mislim, gledaj ovako je. Zašto, znaš kako šta je tu stvar? Ljudi mnogo gledaju Novaka. I to nije realno. Stvarno nije realno. On je jedan, kao pričamo najboljem sportisti svih vremena. Što niko ne može se poredi sa njim. I onda ljudi koji imaju malo manje rezultate, ne malo, dosta manje rezultate od njega, kažem 26 ili kažem to je dosta manje od njega, ljudi to u današnje vreme ne cene. Mi smo u jednom momentu imali 5 50. To nije imala ni Francuska, ni Španija, koji su vele sile u tenisu. Tebe u fazonu, šta? 5 150, pa možeš misliti. Što je žalostno. Da, razumem. Janko i Viktor, koji su bili tu. Oni su bili baš, oni su, ništa. A da li ti misliš, izvini, sad je malo filozofsko pitanje i možda se stavljam u neprijatnu poziciju, ali da li ti misliš da je Novak povukao Janka i Viktora? Jeste sigurno, jer čim je on je sigurno, sad mogu i ja, sad mogu i ja, i sad ja ću ovo, pa ovaj daje savete, tako da je sigurno povukao, ma povukao je sve nas, generalno. Ne samo njih, nego i nas. Pa gledam ja po sebi, Duci, ja, uvek smo tu bili kao Janko, Viktor, i svaki put, izvlačimo maksimum jedan od drugog. Tako su i oni izvukli maksimum od njega i on je sigurno njima i pomogao, a i oni ako sigurno misle, ako može, možemo i mi bolje. Tako da, to je, što je normalno, sportski. Šta je najveća stvar, na primjer, vi kada ste zajedno? Meni je to posebno interesantno, to kad je Davis Cup. Čini mi se da je ta atmosfera mnogo dobra. Meni to tako deluje, sad ne znam. Naravno, ti mi nećeš reći posvađali smo se ili nemam pojma, ovaj duguje pare ili ne znam šta, ili ovaj neće da plati večeru, ali reci mi šta je to najviše što vi izvučete? Da li vi najviše izvučite energiju jedni od drugih ili izvučiš savjet? Ne znam kako bi ti rekao, jednostavno se
potrefili, pogodili smo se. Jako, jako se lepo slažemo. Jer se mi se jako lepo družimo i van Davis Cupa, ne samo na Davis Cupu. I nekako smo porodica mala, ali mnogo slatka i sve delimo. Neko, evo viš, Duci i ja smo jedni od najboljih prijatelja, Janko, Viktor, Duci i ja kad smo se probijali, oni su nas prihvatili neverovatno, znaš, kad su se probijali za reprezentaciju, oni su nas prihvatili kao braću, mlađu braću, znaš, i nekako stvorili smo takav neki odnos koji ne može niko da naruši i to je jednostavno veliko bogatstvo i zato mi kažemo kada idemo na Davis Cup, to je naše najlepše vreme i samim tim sad ja sam i pozvan i to zato što jednostavno mi smo jedna grupa koja smo mislili da ćemo sad da osvojimo pa da budemo svi zajedno da zaokružimo tu priču zato što kažem baš dugo godina se mnogo družimo i to ne želim nikad izgubim. I to je viđeno i na padelu, dolazio je Janko na padel i Duci. Jeste, svi se i na padelu, igrali smo zajedno, igrali smo Janko i ja protiv Duce, Viktor 1-1 je u pobedama, tako da kad god možemo mi uvatimo da se vidimo i da pričamo i dogovaramo ceo svet i da svašta. I onda malo nekad odemo u kafanu, zezamo se i tako. Ali malo ste u težinskoj kategoriji ti i Janko bili iznad Viktora i Ducija pre koji mesec? Pa sigurno, da. Da, dobro i Viktor je dobio se isto. I Viktor baš. Ali super, bilo nam je super, igrali smo kako se zove vamo na Brosu, ali Jankela tu vodi. Jankela se baš opustio. Jankela ne mari ni nešto. Slušaj, ima jedna stvar, ja ne znam da li ti znaš da ovde u studiju ima jedan suvenir tvoj, ali to nisi malo je bio zaklonjen. I... Ukradem, pa zato ti ne znaš da... Tako, a? Da, u stvari je, pa kako, pazi, taj suvenir je uzet iz kante za smeće. Da. Eto ga tu iza, ovde iza, tu dole, tu pogledaj. Ne, s druge strane. S druge strane? Da, i s druge strane. Ovde, tu, eto ga tu ispod. Joj. Stvarno. Da, znaš koji je meč? Čekaj, znači ovim neki su imao pre 100 godina. Koji ovo može biti meč? Možda znam. Srbija Open. Kad sam slomio 2 odjednom. Mislim, u kratko vreme. Jeste. Tu sam poludio, nikad ja sam obično miran jako na terenu, nikad ne vidiš nijednu emociju, a tu sam bio odlepio. Baš sam se ružno poneo. Ali si dobio taj meč? Dobio sam taj meč, ja sam sledeći izgubio bez veze. Da. To je bilo, mislim da se dečko zove Stefano Travalja. Jeste, Italijan. Gde sam trebao da ga dobijem 2 seta i nešto mi se izvuko, igrao sam nešto kasno i bilo je hladno i ja sam bio nervozan. I jedno se ovo desi. A zamisli ti kako smo mi bili nervozni, tamo mislimo sad ćemo kući da idemo, poslednji meč dana bio. Hladno je bilo, mislim da je april bio. Jeste, a prošle godine sam igrao isto poslednji meč, sećam se, bilo je 4 stepena. Uveče nije bilo, čak i moji roditelji su otišli, koliko je bilo hladno. I oni nisu teli da ostanu. I taj reket, dolaze ljudi, bace u kantu su bacili, znaš. Da. I sad ja dolazim, nema nikog, ali ima 10 ljudi gore, znači ti ljudi gledaju dole na teren, ono osvetljeno, znaš, lepa rasveta. Narandžasta je ona šljaka, znači šta god da uradiš vidi se. Da. I sad ja idem i vidim, ona rekao, da li da uzmem, šta da radi, moje dileme, znaš. Neka si, I ja odem i uzmem, bila su 2. Da, ja rekao, sramota me 2 da uzmem. I uzao sam 1 i znam da su videli kad sam sa parkinga odlazio, vidim neki ljudi me gledaju, ja nosim onako reket, šta ću. Oni su bili na meču. Tako da je taj reket tu. Sećam sam dobio... Ne, pa da mi na pamet da mu vratim. Dobio sam... to kao da mu vratim, da. Paprnuka. I voleo sam, da kažem, taj Srbija Open sam voleo kada je bio u Beogradu. Prošle godine je bio u Banja Luci. Ove godine sam izgubio Ducije, da. Pro Kolonija. Igrali jedan put drug. Ali baš sam voleo taj turnik kad je bio u Beogradu. Mislim da mi žao mi što neće više biti. Pa dobro, vidjet ćemo, mislim... Da, za sada. Da. Ajde da kažeš za sada. U stvari da, sve taj klub i ne postoji sada. Da, dole je malo i tu... Jedno sam se baš bio prošetao i baš mi bilo žao. Da, ne izgleda to kao što izgledalo. Da, kad se setiš šta je sve bilo i kako je to sve izgledalo, baš mi bilo žao, krivo.
Da, to je mesto na kojem si se osjećao svetski u svakom trenutku. Da. Stvarno bilo je i organizovano i Jest. baš je bilo, od prvog, ja sam bio i od prvog pa nadalje. I još jednom moram da pozdravim reditelja koji je bio reditelj prenosa u prvih 5 ili 6 godina. Iako sam imao ceremoniju i otvaranja i zatvaranja i bio speaker, nikad nisam bio u kadru. Tako da je to stvarno majstorski urađeno, vi znate ko je to bio, ali svaka čast čoveku. Znači treba izbeći, i treba me izbeći u kadru, svaka čast, to čestiti. A reci mi drugu stvar, kad sam gledao malo te neke detalje iz tvoje karijere i tu, Fićo, bilo je tu pobeda ne samo značajnih u singlu, nego je bilo u dublu. Ima taj jedan meč gde ste ti i Novak dobili Raonića i Šapovalova, koji su dobri teniseri. To je bilo... ATP Cup, Da. ATP Cup je bio u Australiji. Protiv Kanade. Jeste. Reci mi sada, kako ti gledaš na dubl? To je jako teško pitanje za mene, zato što sam tu jako nerealan. I jako mi žao što sam nerealan i jako mi žao što ne volim taj drugi sport. Dubl je za tebe drugi sport. Drugi sport. A što je najgore od svega, jako dobro mogu da ga igram. I mnogi su me zvali i tražili da igramo zajedno, zato što imam osjećaj za volej, imam osjećaj za return i to su neke stvari koje su jako bitne u dublu, ali jednostavno ja sam ga konstantno izbegavao. Nikad ne igrao sam nekoliko puta za Davis Cup, jer se tako dogovorimo. Novak i ja smo igrali nekoliko puta, ali jednostavno ja nekako ne volim ga. Ne volim ga i žao mi što ga ne volim, zato što i od toga može jako lepo se živi i može se napravi jako lepa karijera od toga. Ali pogotovo sad kada je prize money sve veći i veći, jednostavno možeš stvarno da ti, na primer, dok igraš single, ti sa dublom možeš da pokriješ sve tvoje troškove koje imaš u singlu. I trenera i to, tako što nije malo. Jer ti znaš sam da mi sve to finansiramo i plaćamo i to te izađe mnogo na godišnjem nivou, jako puno. Tako da mi je žao što sam uvijek izbegao i kad sam imao situacije da igram, ja nisam igrao, kada izgubim single, ja hoću da idem kući i to su neke greške koje sam pravio, koje mi je žao što sam pravio, jer mislim da se i tu i u dublu možeš dosta da napreduješ za single. Znaš, vežbaš servis, vežbaš vole, vežbaš sve što ti na kraju pomaže u singlu. Imaš dosta igrača koji igraju konstantno i single i dubl, Hurkač i tako dalje, koji igraju i single i dubl. I opet kažem, žao mi što nisam nekako malo više se dao za dubl. A mislim da sam mogao više nego u singlu da napravim. Dobro, ali realno ima vremena. Ima vremena, to ima vremena i razmišljao sam o tome isto, da se malo više uključim u to. Što ti kažeš, ti za taj dubl nemaš puno napora. Ti možeš da igraš do svoje 42. 3. Pa igrao Ram ovde, eto. Izraelac i više od 40 godina. Da, i da viš, ovi koji su sad top 10, prosek godina tamo je neki 40. Tako da ti možeš, znaš, jer ti nemaš tu puno napora. Ti samo nekako specifične stvari radiš, brzinu neku, taj prvi korak, te neke stvari koje su dosadne, a nisu naporne. Pričao si malo pre o tome kao nisi često lomio reket i tako dalje, ali si priznao negde u nekom intervju, baš sam gledao, sad malo sam gledao sa Majom Nikolić i Dejanom Pantelićem, da si emotivan. I mi smo jednom pričali, jednom prilikom da te te emocije, da te to koštalo energije. Energije koju si mogao da usmeriš u sport, u prijateljstvo, u sebe i tako dalje. Imaš neki savjet da daš drugima? Nemam. Iskreno nemam, jer se ja borim sa tim mnogo i radim na tome, jer jednostavno mene svaki neka sitnica može da poremeti emotivno i sa tim se mnogo borim van terena, a i na terenu. Dosta stvari me pogađa i jednostavno, a s druge strane, takav sam nekako, takav sam čovjek, takav sam temperament, takav sam ličnost. I jako je teško da se izboriš sa tim, ali to sport ne prašta. Ti ne moraš potpuno isključiš emocije, potpuno da budeš nešto drugo na terenu, jer te drugi ljudi gaze. Nemaju vremena da se osvrnu na to, ali jednostavno, definitivno rad na sebi konstantan mora biti. I ja pokušavam to da nekako stavim sa strane, ne ide lako, ali mislim s godinama više mogu da kontrolišem to nego ranije. Ranije to nikako nisam mogao. Ja
sam dosta i mečeva izgubio i nisam išao na turnir zbog svojih nekih emotivnih nestabilnosti. Baš mnogo. Da, koji je bio najteži trenutak u karijeri? Bilo ih dosta. Bilo mi jako težak. To probijanje mi je bilo jako teško. Ja sam imao, da kažem, malo tu neku sreću što sam, eto te koje godine, 2017. kad sam probio, ja sam se dugo zadržao na challengerima. Ja sam igrao dosta challengera i tu sam se nekako borio, uđem u 100 pa izađem, pa uđem malo u 100 pa izađem. Jednostavno, ušao sam taj neki krug jako negativan i onda u jednom momentu sam rekao, ja više stvarno ovo ne želim, mučenje mi, nekako ne osjećam se lepo i hteo sam nekako da završim tad karijeru i rekao sam ocu, jednom smo išli sa nekog challengera gde sam izgubio možda prvo, drugo kola i rekao sam, jednostavno ovo, ja stvarno ne smatram da nisam srećan i ne želim više da igram challenger, da igram te manje turnire. Završam do kraja sezone i kraj sezone ja odem na kvalifikacije Pariza i igram finale Mastersa i završim godine 30 i onda narednih 6 godina budem top 40, top 30. Da, bio si jedne godine 101. pa si jedne godine bio 104. Nešto mi se čini. I to mi je bilo onako nekako, nisam bio zadovoljan. Ali ti si jer ti kad se zaglaviš u tenisu, jako teško kad se zaglaviš na tom nekom među prostoru. To je niti si vamo, niti si tamo. A šta je razlika to koja pravi tu? A disciplina. Jednostavno velika disciplina i rad, kao i u svemu. Jednostavno, za to nešto više moraš više i da radiš, moraš više da budeš posvećen, jer danas vidiš kako se sve napredovalo, svi su fizički mnogo jaki i jednostavno ti ne možeš ništa, moraš biti mnogo spreman za taj nivo. Kako je onda Vlade Kaplanović uspeo da održi taj dobar odnos među vama godinama? Vlade Kaplanović prvo je strašan čovek, što je najbitnije, mi ga mnogo volimo, on je prvo počeo da radi sa Zimonjićem, da je radio 10 godina, on je tako ušao u reprezentaciju, tako sam ga i ja upoznao. Mi smo radili, mislim da smo krenuli da radimo 2015. tako nešto, 14. 15. nekoliko godina, posle toga nismo, pa smo se opet vratili, a među vremena smo konstantno bili u kontaktu i on je mnogo napreduje i mnogo dobro radi, mnogo kvalitetno radi i stvarno nas je mnogo puta izvukao iz nekih teških povreda i toga i jednostavno strašan čovek, kako bi ti rekao, njega moraš stvarno upoznati da bi vidio koja je to veličina i mi se svi jako radujemo što je deo svega toga i evo ja jedan danas sam sa njim u timu, radimo i ne bih volao stvarno nikad da ga izgubim zato što stvarno vredi sve to. Da. Reci mi još jednu stvar, izvini, sad mi je pobegla misao, hteo sam nešto te pitam za Vladu, ali... Za Vladu? Da, Vlada trenutno isto pomaže Kecmanoviću. Oni su trenutno, kako se zove, u Dubaju, rade pripreme i tu je on u Beogradu, malo manje putuje sada nego inače, tako da možete doći kod njega. Da, a ti kad on nije u Beogradu? On kad nije u Beogradu, pomaže mi njegov drugi trener, koji radi u toj teretani gde i on radi, tako da radimo po njegovom programu i mislim jako verujem u to sve, zato što znam da me godinama držao zdravim. Ja poslednjih, kažeš, 5-6 godina nisam imao nikakvih problema zdravstvenih, a to je sigurno on dosta tome. A kada pričaš o tim zdravstvenim problema, kada pogleda se, na primjer, tvoja stranica ili tako nešto, piše, na primjer, od 2010. pa nadalje, ne znam, proboj i povreda, povreda i proboj, rame i povreda i tako dalje, i tako dalje. Pre nego što mi govoriš, mogu samo telefon da dobijem, imam nekoliko pitanja iz kuhinjice jedne. Da, ja sam na početku, kad sam se probijao, imao dosta problema sa zglobom, pa sam imao problema sa ramenom, pa sam operisao rame, pa sam tu imao neke duge pauze, ali da kažeš od 2015. 16. ja stvarno ne mogu da kažem da sam imao nekih većih problema. Možda ja sam imao nekih sitnica koje sam bio odsutan možda nekoliko nedelja ili možda mesec dana, ali ništa nije bilo toliko ozbiljno kao pre.
Jedan tvoj prijatelj priča o vremenu kad ste bili u Barceloni. Kad ste trenirali na kampu, na teniskoj akademiji. I pita da li, kaže mi da te pitam, da li je istina da si poslednji dolazio na doručak tamo? Vrlo moguće. Pošto generalno ja ne volim baš puno da jedan doručak, ali pošto sam tamo morao, verovatno sam dolazio poslednji i verovatno i sigurno da jesam. Džale mi kao... Džale! Da, dobri moj Džale. Da, dolazio sam poslednji, to je definitivno, sigurno da. Džale, da, mi se jako puno poznajemo, on je od moje, recimo, 9. 10. igrali smo zajedno turnire ove naše u Srbiji, tako da ga dugo poznajem. Džale mi je to poslao, sad je Džale otišao za Ameriku, jer je imao tešku poslovnu godinu, u smislu tešku napornu, u smislu radio je mnogo. Otišao na odmor. Otišao na odmor u Ameriku i poneo je kofer prazan, samo da znaš. Zato što tamo će da kupuje sve živo. Da. A obično te svi rade u Ameriku, pa tamo uzimaju sve živo. Kupuju. Ti si morao da odeš kao klinac u Ameriku. Da. I to mi je jako puno pomoglo u životu. Smatram da me tu Bog pogleda malo. Zato što sam u momentu kada ti pubertet, u momentu jednostavno i roditelji finansijski nisu mogli, baš isplatili su dokle god su mogli, ali tenis je mnogo skup sport i ti sa nekim prosječnim platama kod nas u Srbiji nemaš šanse da isplatiš to sve. Ti možda platiš halu, možeš platiš trener i tako dalje. Tako da sam igrao sam turnir taj Orange Bowl do 14 godina, mislim da je 14, i čovek koji je radio za AMG, koja je najjača agencija na svetu za tenis i tako dalje, me je pogledao, ja sam izgubio od Bernarda Tomića, čuvenog. Izgubio sam taj meč i on me pozvao i rekao jako mi se sviđa kako ti igraš i voleo bih da ti dođeš u akademiju Bolitieri. Tad akademija je bila ubedljivo najjača na svetu. I ne možete zamisliti šta je to bilo za tenis. To je bilo toliko puno igrača, neverovatni uslovi. To je neki drugi svet. I rekao je da bi bilo super da ti odeš tamo i ništa. Ja sam uzeo avion, to jest oni su mi kupili avionsku kartu, sa 14 sam otišao tamo i bio sam do svoje 19. godine. Bio je izuzetno težak period za mene, obzirom da nisam znao engleski, nisam znao ništa. Jesi sam otišao bez roditelja? Da, otišao sam sam. Jednostavno, taka je bila situacija, ali imao sam punu podršku svojih roditelja. Znao sam da je to jedini put ka uspehu, jer da sam ostao, onda, znaš, menjaš klubove, dolaziš u Beograd, pa pitanje kako bi bilo u Beogradu, nemaš uslove zimske, ono i tako dalje. Tako da mi to nekako mi mnogo pomoglo. U momentu kad sam došao tamo bili su Kei Nishikori, Max Mirny, Tommy Haas, da ne nabrajam, bilo je jako puno neverovatnih igrača, neverovatnih juniora i ja sam se brzo uklopio u taj sistem i stvarno davali su mi najbolje uslove na svetu. Znači, svaki put kad su oni bili tamo, ja sam trenirao sa njima, oni su mi finansirali turnire i onda sam, sećam se da i onda sam tako dobio nagrade. Ako osvojiš ovo, dobioš ovo, ako osvojiš ono i tako dalje. I ja sam, nekako srećom osvajao dosta i tako bio jedan od najboljih juniora sveta i posle potpisao te velike ugovore i hoću da kažem da su mi oni stvarno mnogo pomogli, a za uzvrat nisu tražili ništa. Pa kako, to je njima bila promocija ili? Pa nije bila promocija, nego kako su oni naprave, na primjer, ugovor, dajem primjer, tad su napravili ugovor sa Nike-om, oni su uzeli procenat samo. A ovo što su pre toga ulagali nisu ništa teli da mi uzme, samo naprave ugovor, uzmu procenat. Ja sam u tom momentu imao dobar ugovor sa Nike-om, dobar ugovor sa Wilsonom i to je bilo sasvim dovoljno njima. I to je to. A onda kasnije sam ja počeo sam sebe da finansiram zato što sam počeo da zarađujem. Ali hoću da kažem da je stvarno u tom momentu podrška bila neverovatna. I dan danas sam sa tim menadžerom jako dobar, on je menadžer trenutno Medvedevu. Medvedevu je trenutno menadžer, tako da svaki put kad ga vidim, puno mi srce. Može se dogovori neki razgovor s Medvedevom, to. Mislim, pitaj menadžera i tako, online, ne mora da dođe, nije problem. Tako da ćemo ih dovesti. Ko ti je prijatelj sa tura, pored, naravno, naših? Ko ti je tu? Pa ja sam dobar sa Borna Čorić. Borna Čorić je moj mlađi brat i stvarno imamo jako dobar odnos.
Mnogo ga volim kao prijatelja, družimo se često, on dolazi u Beograd često kod mene, tako da sam s njim na turnirima i odemo na večeru i u lounge-u smo često zajedno kad god možemo, tako da sam s njim, da kažeš, najbolji od ljudi sa strane. Malo pre si pomenuo da vi plaćate značajan deo tih troškova i svi gledaju kao koliko je on zaradio na kraju godine, kao, ne znam, od nagrada, od ovoga do onoga, ali vi plaćate put. Oduzmi dosta od toga. Vi plaćate smeštaj, vi plaćate trenere, je li tako? Plaćaš trenera, plaćaš, sad vidi, da imamo ništa. Da, plaćamo sve mi, nažalost, jer niko ne stoji iza nas. Moraš da platiš trenera, moraš da platiš, obično ja vodim sa sobom trojicu, znači vodim teniskog trenera, vodim fizioterapeuta i vodim kondicionog trenera. I ti njima plaćaš sve, znači dnevnice, troškove, hotele i avionski kart. Ti na turniru dobiješ samo jednu sobu od turnira. Jedno to uzmem sebi, a ovo njima sve moraš da plaćaš. Tako da nama su na godišnjem nivou jako veliki troškovi i to što ljudi vide koliko je ko zaradio, samo oduzmite i dosta. Nažalost, zato što mi u Srbiji nemamo neke sponzore, jer smatraju da jednostavno, očigledno nismo dovoljno dobri. Ali vidim, sad si u Lacoste, čovječe. Pa vole me. Nisu još odustali od mene. Imam jako dobar odnos sa njima i mnogo ih volim. I sa njima sam poslednjih, eto kažeš, već 6-7 godina. I imam, sa njima sam i sad sam baš bio video sa njima i žele da nastave saradnju, što mi je jako drago. Mislim da su dobar brend i voleo bih nekako i da kažem da završim karijeru s njima. Kako vidiš tenis u narednih godinu dana? Ne svoj, nego kako vidiš svetski tenis u narednih godinu dana? Kako ti se čini? Mislim da. Pa ne znam šta da kažem. Ne mogu da, ne znam kako bi ti sad rekao. Mislim da će neko novi da osvoji Grand Slam. Neko ko nije do sada. Neko ko nije. Da. Mislim da će Novak i dalje da vlada. Mislim da će Novak da ima to u sebi, da će sledeću godinu da izgura da vlada. Mislim da će imati pretnju od par klinaca klinac, mogu da kažem, da su klinci, mlađi da će imati pretnju, da neće biti lako, ali mislim da će on i dalje da bude u top 2, da završi godinu. Alcaraz nisam sigurno da će moći da drži taj nivo. Nešto mi u posljednje vreme ne igra onako kako je igrao, a sad je možda i umoran i to je sve nešto novo za njega. I moramo to da razumemo da dečko ima, 20-21 godinu i to što je radio je već preveliko, ali da kaže da je na kraju sezone malo posustao i vidi se da je malo, da se zadovoljio s tim Wimbledonom ili nije, vidjet ćemo sledeće godine, ali smatram da Sinner će biti jako opasan sledeće godine i jako mi se sviđa kako igra i kako napreduje i kako radi i baš je onako, mislim da on može potencijal da u narednih, kažem, 2-3 godine možda bude broj 1 i možda da osvoji koji Grand Slam. Reci mi... I da, verovatno te zanima Rafa, šta će biti s Rafom. Iskreno ne vidim da će puno da uradi. Moje mišljenje je da neće biti na onom nivou koje je bio, što je apsolutno normalno, obzirom da ima operacije, da je dugo bio van terena, mislim da su ovi klinci sad prebrzi za njega, to je moje mišljenje, možda i grešim, jer sam nekoliko puta pogrešio sa njim, rekao sam da nema šanse, preuzeo, posvajao sve. Tako da, ja mislim da sad definitivno neće moći da bude ni blizu konkurencije da osvoji Grand Slam. Jesi pričao sa Novakom sada, to jest jeste pričali sa Novakom sada kad ste bili na Davis Cupu o sledećoj godini, o budućnosti, o tako tim stvarima? Jeste stigli da pričate o tom? A nismo puno pričali, jer je nekako taj Davis Cup je sad bio nešto ubrzan, on je došao kasno jer osvojio Torino, pa je on spavao kod sebe u Marbelji i kod kuće je bio spavao. I onda nismo puno pričali, detaljisali baš tu sledeću godinu i kako i šta, samo znam da je jako motivisan, samo znam da želi i dalje da osvaja, hoće, željen je toga, tako da ja verujem da i on i dalje pokazuje da je i dalje najdominantniji, da je nekako najizreliji od svih i veruje u to što radi i ja, kažem ti, ja ne znam gde je njemu granica, koja granica, gde je limit, ja ne znam, majke mi se pitaš,
Ne znam što bi tako, ne znam. Da mi kaže da će 40, ja bi verujem da hoće. On je lud. Znam to, on je lud. A jede ćevape? Ne, nije. sve On što priča zato što, priča Igor zato što je Nele Karajlić mu je doneo na neki, ne znam da li si ti bio tu, doneo ćevape negde i on rekao, kaže, znaš šta, ja ne jedem, možda ću probati zbog tebe jedan. Jel toliko disciplinovan on? Jeste. Neverovatno ima disciplinu. Stvarno se... Čekaj, kada se postavlja sto i kada treba se jede... Posebno za njega. Za njega ima posebno? Jeste. On posebnu hranu jede, posebno... Ok, imam neke stvari koje jede što i mi jedemo. Mislim, ne neke jede, on dosta stvari što mi jedemo, ali ako je na stolu to što njemu odgovara taj dan, on će to da uzme, ali obično on nosi svoje pakete i jede ono što njemu prave ili on pravi. Ustaje rano? Pa ne, nije on ljubitelj ustaje rano. Voli on da spava. Eto ga, sad će biti Novak voli da spava. A reci mi drugu stvar, trening... Dobro, njemu je dug dan, on ima mnogo obaveza preko dana, znaš, nije to samo tenis, teretana, on ima mnogo toga i čovjek se stvarno izmori, ali on to sve, toliki je profesionalac da on to sve tačno zna šta je kako. Znaš, kad sam te pitao malo pre ono kako dakle mu strpljenje, ja ne znam, ja sam gledao na Srbiji Openu svake godine kad je bio, a on za sve nađe vremena. A to ti kažem. Za svakim stane popriča, to je neverovatno. Znači, ja ga pitam, kako ti napiš taj plan dana? Kako možda sve postigneš do ovo, do ono? Jednostavno, to je tako... Čovjek je čudo, šta mu kažem. Kako ti provodiš slobodno vreme? Ima nešto zanimljivo? Stižeš sada? Nema, brate, moje slobodno vreme, nema nešto zanimljivo. Kažem ti, sad sam taj padel dosta igrao. Pa kao da ti kažem, volim se sa prijateljima, volim se sa društvom i to je to. I volim puno šetam. Jesi u Beogradu ili si u Novom Sadu? Gde si? U Beogradu sam. Ali vidim da imaš značajne stvari u Novom Sadu, nešto si danas stavio na Instagramu. Da, mogu da se pohvalim da sam suvlasnik jednog kluba i da koji se trenutno završava, ima 5 padela, ima 6 šljake, sad se pravi kafić, restoran i tako dalje, tako da će biti jedna ozbiljna priča, jedan ozbiljan klub, jako se radujem tome i stvarno je mnogo truda je uloženo tamo i verujem da ću svoje slobodno vreme u budućnosti da provodim i tamo, jer sam deo toga i hoću da budem potpuno uključen i obzirom da znaju svi sa već da igram padel, volim da odigram padel i nekako mislim da je to zdrava priča. Najbolji grad u kojem si bio ikada? Sombor. Reci mi, najbolji sportista pored Novaka, ko ti je? Ne znam, ima ih nekoliko, ali ajde da kažeš, mogu da kažem, da, fan sam Jordana, sigurno. Pogotovo posle kad sam gledao njegovu seriju, ne tamo. A gledao si seriju koju je on bio producent i on namestio. Da, i on je namestio kako njemu odgovore i ja sam onaj koji je sve to i tako je, bravo, svaka čast. Neka si namestio. Da, dobro si namestio, eto ti, pohvale. Želim ti da u narednim godinama imaš što manje slobodnog vremena zato što ti želim da se baš posvetiš tenisu i sve snage kao što si i namerio. Šta god je potrebno, tu sam. Koji suvenir ćeš doneti, a da nije ukraden iz Korpe, iz Kante? Daj, Fićo, nešto da... Hoću definitivno. Trebao sam i sad, nego... Nema, nije... Ali hoću definitivno, to ću ti iznenaditi. Da sad ne govorim. Nemoj, da, znači, slobodno možeš, eto, mislim, znaš, šta god. Hoće, imaćeš tu. A nemoj da staviš ovde ovako. Da, ovako mi čuo ovde, daj, tu da puta. Vidi, molim te, samo ti pokažem, gledaj Ivana Španović, znaš ono što je se otkačilo broj? To je taj broj. Svaka čast. Zamisli kakva je lafica. Da, jest. Svaka čast. Bravo. Podigne tenziju šta ti da doneseš. Da, bravo. Samo ti kažem, gledaj Novakova majica Davis Cup, molim lepo. Antonio Rukavina, svetsko prvenstvo. Tu moram da kažem da u tom periodu ima jako loša oprema. To seđate Kini. Da, jeste. Ali sad ima dobro opremu. Sad je dobro. Sad je dobro.
Hvala ti mnogo i ne Hvala zameri tebi. što sam te smarao godinu dana da A dođeš. šta me si me smarao? Nisi me smarao, nego kažem ti nisam imao ni šta da ti pričam ni tako dalje, a rekao sam čim budem nešto znao, sigurno dolazim i eto, nadam se da ti nisam upropastio emisiju i da je bila dobra emisija. Ne, nisi mi upropastio zato što si rekao stvari koje su... Jer nisi se pojavljivao nigde. Nisam nigde, znaš. stvarno nisam i ne volim ni ne želim i jednostavno mislim da nisam interesantan po tom pitanju i eto, volim da nekako budem van toga. Ali znaš šta, mislim da neki sportisti iz skromnosti neke ne daju intervjue. Iz skromnosti, a ne zato što nisu interesantni. Kako nisu interesantni? Ne znam, šta je znam, eto, određenim ljudima da, ali sve ostalo, šta da ti kažem. Pa mislim, ako nisi interesantan, ne moraju da gledaju. Da. Na kraju krajeva. Na kraju Znači, dana. imaju izbor. Znači, ovdje imaš potpuno izbor. Ako hoćeš, gledaj. Ako nećeš, ne moraš. Niko te ne tera. Vidjet ćemo komentare sad. Ne, ali gledao sam negdje gde si čitao komentare, znaš. Mislim da je bilo, ne mogu se setiti, negdje si čitao. Ali, veruj mi, ja mislim da mi previše pažnje pridajemo komentarima. Zato što su s društvenim mrežama priliku dobili da svi budu glasni i verifikovano je da budeš loš na društvenim mrežama. Da, neverovatno. U nekim periodima sam čitao te komentare i šta bih rekao, svakim čas ko ima vremena i ko radi to. I ko ima mržnje to da uradi takve komentare. Mislim, ne znam iz kog razloga, što se tako neka mržnja stvara. Da. Ok, izgubio sam meč. Koji je najbolji kompliment? A dobro, ja verujem, tu su i kladionice i svašta nešto uključeno. I onda ja mogu da razumem da ovaj izgubio 100 evra zato što sam ja promašio 2 smeča. I onda će reći, ovo kretenčina namestio. Koji ti je najbolji kompliment koji si dobio u životu? Sećaš možda? Pa ne. Sigurno sam dobio neki kompliment, ali ne mogu da se setim, iskreno. Ne mogu da se setim. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. Ne zameri, molim te još jednom, izvinjenje. Hvala, Bilo mi je naravno. drago. Baš mi je bilo drago i počastvovao sam što si tu. Evo, možemo sledeće godine kad se završi sezona, ako bude Jao, baš bih volao. treba, pa da opet i pričamo da vidimo kako je sve to prošlo. Evo, Kako god da prođe. može. Važi? Eto, deal. Dobro, hvala mnogo. Eto, Hvala ti mnogo, Filipe. Mnogo sreće ti želim. Hvala ti puno. Hvala Merkur X tipu, hvala Vernjanu, hvala Biku, naravno. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. I eto, hvala naravno i Filipu Krajinoviću, mnogo sreće i eto, pozdrav do sledeće prilike. Hvala mnogo.